Razlog zašto ne jebem je što mi bude neprijatno posle vana i stenda. Kako prevazići to? Ajmo. A imao je onaj post nat clearance. A, samo to, pa ti si, slušaj, ti si stvoren očigledno za normalne veze i postoji, i ljudi, ovo je mnogo bitno da se kaže. Danas su šeimovani su ljudi koji hoće da imaju normalnu vezu, a to je bukvalno između ostalog i seksualno opredeljenje. Znači, postoje ljudi koji ne mogu da izvuku uživanje iz one night standova, a to je toliko normalizovano i kao očekuje se da ljudi to na silu nekako rade i posle se osjećaju oskrnavljeno, bukvalno ono. I to je totalno normalno, yes. Se muškarci i žene tako isto osjećaju. I mislim da je to baš nekako lepa osobina što si ti stvoren za vezu, brate, i da ne treba da ideš na silu. I sjemno! I čak, i u krajnjem slučaju, nikad nećeš ni iskusiti pravi seks ako nema emocija. Očigledno to nije tvoj fazon i to, da, inače jeste, i sigurno najbolji seks u dugoj vezi sa pravim emocijama, brate, i tek kad se dolazi do ono ozbiljne zabave. Najče seks u 4-5 mjeseci ozbiljne veze, ali onako, ozbiljne, nema i taj... Ono su te dođe s pijace, brate. Ja baš, James Bond moment, a i taj ljubav moment. Ja baš mislim kad su ljudi baš svesni u vezi, kada su malo edukovani oko ovih stvari i to da stvarno ne menja, stvarno vreme ne menja, brate. To za ovo, eto, za tu, kao, što ja znam najduže i to, definitivno ne menja se i menja, pazi, menja vreme, ali ako isto vreme 20 godina, ne 4 meseca. Ali ne mora znači da se menja intenzitet strasti, samo menjaš ono, način, brate, način, da. Baš ja, ne more, ja, zato što stvarno ako su ljudi, ako su svesni u tome i ako rade, tako da, eto, ja mislim to lepa osobina i samo nemoj forsiraš nešto, nije tvoje seksualno opredeljenje. Da bi bio šmeker i jebač. A to nije uopšte šmeker. Rođeni, što ti misliš o tome, mislim, ajde na tu temu, bre? Šta, da već sam se izrazio, pocenjene su emocije, modern je svet, hladan je svet, zapostavljena je ljubav, zapostavljena je iskazivanje emocija, romantika, princeza, osvajanje, princ na belom konju, to je sve zapostavljeno, to je jako cool i to nikad neće izaći iz mode, nikad neće doživjeti stand za one night stand koja je površna, jeftina emocija, koja je strast. Tako bre, rođeni vraća u modu. Kad bi se neko, ja sam uvek bio na strani romantika. Izvini, rođeni je sad vraća u modu. Rođeni sekund, Nižo, živite sledeće pitanje, moj. Ajde. Ja moderator, ajmo, Nižo.